Vas ne znaju, a nemoguće da vas do sada nisu, da vas nisu primetili, grupa Klon. Recite nešto o sebi. Ajmo, ko će prvi? Pa... Hoćemo svi jednom. Da. Pa u principu, mislim, novonastala je grupa. Sve nekako počelo vrlo spontano, iz nekog druženja. I malo smo duže spremali ovaj projekat, sve je nekako teklo vrlo prirodno, pa i taj naziv Klonove, sve je počelo u suštini, jel tako, ja sam krenuo da se družim sa njima dvojicom, prvo smo se našli zapravo svi, i kako se pojavimo negde zajedno, ja se pojavim, ne znam, sa Stanojem, jeste vi braća, ja rekao ne, Stanoj ima, rekao brata blizanca, ja se pojavim sa Stankom, jao, jeste vi blizanci, ja rekao Stanoj, oj, ima brata blizanca Stanka, tako da u principu i sam naziv Klon je nastao u principu skroz spontano, to je ovako nešto što je na prvu loptu. A slučajno smo se upoznali na promociji. Došla njegova rođena sestra, koja je isti moj boraze, moj brat, kao ajde da ga vidimo, i tako smo se upoznali. I onda smo krenuli se družimo, koliko već prošlo druženje, godinu dana možda? Pa ima, već godinu dana se lagano družimo, pa usput i spremamo projekat. Da, i tako se neko krenulo spontano. A čija je bila ideja za grupu? E, to mi dan danas ne znamo čija ideja je bila. Mi smo odjednom, jer smo stalno ja htjeli da se bavimo pevanjem, da snimamo pesmu, Nemanja je htio za sebe. Prvobitno ova pesma je bila namenjena Nemanji, to je on je radio za sebe. Ja sam tu pesmu napravio za sebe, mi smo krenuli da se družimo i nekako, baš stvarno je sve autentično, stvarno su nam se putevi onako nekako skroz prirodno spojili. Šta vi radite, šta planirate, šta ja radim, šta ja planiram, i onda nekako... Pa stvarno, par dana je svima nešto u glavi. Krenule su neke sličice u našoj grupi, kad su ljudi počeli... Neke kore su krenule. Jeste. Tri muskitara, mućači se i tako to. Pa da, kao ličite, mi napravili screenshotovali nešto, počeli sa nekim forama. Ja mislim da je tu zapravo i počela neka ideja. Počeo u glavi ono nešto da kao... Kao samo jedan dan, hoćemo vidimo grupa kao... Da. Kao ajde razmišljali, cijel nas razmišljali kao ajde, može. I tako je. Klon je bio logično rešenje za grupu i naziv. Da li ste razmišljali možda o nekom drugom imenu? Kako ste došli do toga? Ali je bilo logično svakako. Bilo je logično, ali smo teško došli do te logike bukvalno. Dva meseca. Prvo je bilo... Katastrofa. Prvo smo pripremili ceo projekat i nismo se uopšte bazirali na ime, i na kraju kad smo trebali, rekli smo i šta sad. I šta ćemo sad? To je poslednje ostalo. Znači sve je bilo spremno poslednjih, pa ja mislim jedno 10 dana da je sve čekalo. Ajde još sutra, pa presečemo danas jedno ime, pa se onda jedan javi, kaže joj, ne znam, pa sutra opet presečemo, pa čekaj, pa onda jedan kaže, pa ja ne mogu više, dajte ljudi. Tako da je bilo onako, mislim, bitno je ime, to te nekako beleži za ceo život, i bilo je puno naziva, ono, od nekih grčkih mitologija, od cringe naziva, od totalno cringe-a do nekih, ono, ne znam, broj 3 na svim jezicima, brat na svim jezicima, milion je nekih naziva bilo, tako da ovo se nekako sleglo. Prve reakcije na pesmu su odlične, kako ste vi zadovoljni reakcijama i kako ste vi zadovoljni celim projektom? Pa za sada smo prezadovoljni. Da, ja sam baš zadovoljni. Vidjet ćemo kako to sve ide, da kažemo prvi mah, kako sve krenulo, i za sad je stvarno odlično. Tek izašlo, komentari su ono bar što mi stižemo da vidimo, super, tako da, Bože zdravlje, bit će okej. A da li su vam bitne te reakcije, da kažem ti komentari, ili vam je bitnije kada osetite publiku da reaguje na pesmu? Ko će, ajde, ćete da? Pa nekako, pa komentari, ne znam, stvarno ja smo već u javnom, da kažemo, ajde, u javnosti preko nekih društvenih mreža, TikToka, Instagrama, i mi smo već navikli na uopšte na komentari i dobre i one loše. Sad će biti i dobrih i loših. Mi se ne baziramo na loše, gledamo dobre, da nas pokreće to za dalju priču i tako da... Ali svakako publika je ta koja bi nas pokrenula u budućnosti. Znaš, kad mi nešto osetimo da je okej i da smo na nekom dobrom mestu i da radimo nešto što volimo i da smo dali maksimum, onda si nekako miran i prema tome kakvi su komentari. Uvek bude komentara ljudi koji neki nemaju vremena pa komentarišu, neki pogrešno nešto vide, neki pogrešno procene, neki dobro procene, i onda s jedne strane, znaš, s jedne strane to može da bude onako neka vrsta feedbacka koja jeste, ali na kraju je to uvek na nastupima, zato što bavimo se muzikom, i kad ljudi dođu na nastup, nekako ti je to, bar meni tako nekako deluje, najbolji pokazatelj da li je publika odreagovala na pesmu ili na izvođača, tako da to je negde, čini mi se, to će biti valjda najbitnije. A što se tiče nastupa, šta vam je u planu?
Pa sad se pripremamo. Da, pripremamo se sa celim menadžmentom. Ajmo da vidimo kako će da prođe i pesma i ceo projekat, ali pripremamo se za neku za nekih mesec, dva, tri. Da, nadamo se za par meseci sigurno. Već imamo u planu nešto za jun, za kraj juna, ali eto, o tom potom, to već. Sad se bavimo muzikom, imamo nekoliko pesama spremnih, imamo par nekih projekata na kojima radimo i to nam ovako oduzima svo vreme, a paralelno sa tim polako spremamo i nastup. Imamo mi tu nekih opet zajedničkih onako ideja koje malo treba vremena sve to realizovati, ali i to je u planu, naravno. A kakve su nove pesme? Pa nekako, ja bih rekao da se nastavljaju na ovu prvu. Da su nekako onako stilski zaokruženi. Mi sad još uvek radimo na tim pesmama, produciramo polako jednu po jednu. Imamo ponudu za jedan festival na kome ćemo se verovatno pojaviti sa jednom, spremamo verovatno spot za tu drugu, odnosno treću, tako da ja bih rekao da su sve onako negde u liniji polako, svaka pesma je za sebe, ali tražimo onako neki... Da, neki pravac koji će nas obeležiti u našoj karijeri. U prvom spotu ste u elegantnim modelima i vidim komentare žena kada će biti neki kupaći kostim, nešto što može da se vidi više. Sad je rano, ne bi baš da otkrivamo sve odmah, ali sigurno neko... Sami ja smo već otkrili mnogo puta na društvenim mrežama. Pa za sad od dela, posle možda bude neke pošalje. Polako, idemo redom. Majca, pa... Postepeno, deo po deo. Da. A sa kim biste voljeli da sarađujete od kolega? Da li biste možda snimili, mislim, nije duet, kvartet? Aha, da. Pa evo, imali smo sad prilike da Hurricane i Teodoru vidimo da snimali i super fantastično izgleda. Ali se sad nismo razmišljali, još je početak za sve to, vidjet ćemo da stvorimo prvo svoju karijeru. Kad se ukaže pesma je ta u principu koja diktira, ono kad se desi pesma i kad se desi da određeni spoj vokala nekako funkcioniše, to je onda dobra priča i to se osetio. Sad nisam ni ja razmišljao sad. Da, eto sad si nas zatekla. Ali možda. Ima ljudi, ima kako ne. Ima kako ne, ima. I mlađih i starijih, pretalentovanih. Koji bi volili, ali eto, vidjet ćemo o tom potom. Ali ima neko sa kim ne biste? Sa kim ne bismo. Pa teško pitanje. Pa nećemo. Verovatno ima. Verovatno ima kao. Kao što mladi za to kao. Videla sam u komentarima da kažu da ste muška Hurricane grupa. Kakav je vaš komentar na to? S obzirom na njihov veliki uspeh i popularnost. Hvala Bogu da će Bog da budemo kao Hurricane popularni. Oni su stvarno fantastične devojke i... Eto, sa trojice igrom slučaja smo sarađivali s njima i oni su, mislim, kao što svi znate, uspešne i u ovom poslu, tako da... Ali kao koncept je, da kažemo, tri, onda je... Da, eto, zbog toga se... povezali, da. Da, zbog toga smo nas i povezali, ali meni je to super. Hoćete li onda i vi imati te zanimljive scenske nastupe, kostime na bini? Kažem ti, pripremamo se, malo oduzimo vremena, baš da bi bilo, trudimo se da bude drugačije, da napravimo nešto što... Mislim, to sad diktira nekako grupa od tri muške izvođača, jeste nešto što onako jedno vreme nije bilo, pitanje da li je bilo baš tri muške izvođača. I onako negde smo... Pa možda ranije, ali onako i vizuelno smo negde onako slični, tako da ima tu dosta materijala za neku interesantnu pripremu. A šta vam kažu ljudi kada vas sretnu zajedno? Jel vas mešaju? Pa pituje smo braću, to sigurno, ono, pa da. Budi čudnih reakcija kao jedan, drugi, treći, kao šta se, ono... Desi se da mešaju ili njih dvojicu ili nas dvojicu, ili stane mene, znači sve, svu trojicu u krug. Neki dan mi dolazimo u teretanu i sad treniramo i sad jedan fitness trener sa svojim klijentom, odnosno klijentkinjom, i kaže, ja moram da vas piđem, samo gospođe me pita, kaže, misli da joj se zavrtilo u glavi od vežbe, kaže, izlazi prvi, pa izlazi drugi, pa izlazi treći. Tako da, mislim, bude ovako simpatičnih reakcija. Ja bih rekao da je od toga sve i krenulo. Pa da. Od naše neke sličnosti, da i to, naravno, muški Hurricane, nova grupa, tako da, eto, ko zna. Je li bilo nekih anegdota? Vezano za to? Da. Sad razmišljam. Misliš za neke devojke kao ili... Da li su vas devojke nekada pomešale? To je bolje pitao za njih. Oni su baš isti. Pa mislim. Pa nama se... Sva sreća imamo različiti ukus, tako da to je dobro do nekle. Ali nisu nas mešale. Mada na prvi pogled sigurno nas mešaju, ali kad nas upoznaju onda već razlikuju. A kako reaguju na vas? Da li prilaze da se slikaju, da se upoznaju? Pa ima i toga, iskreno da budem, da ne budem narcisan, bukvalno, ali ima toga,
priđu, slikaju se i tako. Mislim, pa da, naznačavaju se društvenim mrežama, ono zbog toga verovatno. Oni su napravili već neki ozbiljan uspjeh na društvenim mrežama, zaista, i ja bar kad sam s njima, kad smo ovako negde odim u tržni centar, vamo tamo, stvarno ljudi prilaze i jesu napravili ozbiljan hype. Jesu zaista i tako da, evo ja ću reći... Znači prilaze? Prilaze. Pa prilaze. A kako vi reagujete? Pa onako meni da su simpatični, meni je prija, mislim prija. Puno, nije sad da ne može, da, nije da ne prija. Nije da ne može se odbranimo kao ljudi, ali ono, desi se nekad, ne znam. Ali desi se, eto, prija, lepo je. Da pitam ono što zanima sve devojke, da li ste slobodni? Jesam. I ja jesam. To je svojim. Otvoreni za nove veze? Nego šta. Uvek. Ili ste previše u poslu? A uvek možda se nađe, koliko god da smo u poslu. Nađe se vremena. Da. Je li vam bitna ljubav? Je li to vaš pokretač? Pa sigurno, mislim, sva trojica potičemo iz porodice gde je ljubav sigurno, nekako da kažem, vodeća u našim porodicama, tako da i gledamo se sa tim da u budućnosti imamo i svoje porodice, da brinemo o njima, tako da sigurno mislim da ljubav jeste rano... pokretač, ali i ljubav u muzici također. Da, za sad je rano, eto, ali... Odmah ti da se ogradiš. Na vreme. Ali... Mladi smo sva trojica, isto smo bojišti, inače 9-4, tako da još uvek je rano. Ja pre 35 ne planiram, ne znam za vas dvojicu. To se valjda ne planira, to se desi. Tako je, to da. Moj tata je isto prilično kasno, tako da... Ne, naravno, ljubav je deo svakog i života i posla. Naš posao jeste sad malo, jeste malo komplikovaniji. Znaš i ti to sama kako već pevači funkcionišu i ceo taj posao, ali nađe se vremena, polako mi gledamo da nekako stvari postavimo i da ih od starta postavljamo nekako kako treba, da trudimo se da to sve bude negdje izbalansirano, tako da bude vremena za sve. Poznajete mnoge javne ličnosti, sa nekima ste i sarađivali. Ko vas je podržao? Šta su vam rekli? Mnogobrojno stvarno. Da, mnogi su nas podržali. Hoćemo da nabrajamo ili? Pa ne, puno ljudi, ima zaista, dosta, zaista, samo, nismo, zaista. Iskreno nismo ni očekivali da će to da, da. Ima iz branše, u smislu iz pevačke i iz, kažem opet, influencerske neke strane. Baš nisam očekivao da će ovoliko biti. I naši prijatelji, nigde da ne zaboravimo isto. Da, naši prijatelji, naravno. Podrška prijatelja, porodice. Kad je već negde pre nego što je pesma i izašla, mi smo malo to, po znacima navoda, u studiju testirali, pošto kad si u poslu sa tim ljudima, negde si i znaš sa njima, i onda sa tim nekim bližim ljudima jesmo i malo i puštali i već negde konsultovali i njih za mišljenja i onda smo tu videli da već to ima neke poente i da su nekako oni iskreno, to se nekako vidi kad neko iskreno odreaguje. Tako da i ja sam pozitivno iznenađen, onako odreagovali su prilično dobro. Mislim, ajde sad da ih ne nabravimo, ima ih stvarno puno. Da. Baš. Da pitam samo, koji je bio editing komentar? Editing komentar, jao, kako je rekla? Pa vi ste oduševila se, da, pitala se da smo trizanci i rekla je čekaj, stani da stvarim informaciju da ste u grupi. To je, mislim, bio prvi komentar. Meni je komentar Milice Todorović bio najjači, šta veće? Da, Mica nam je napisala na komentaru, kaže, mora da je tvoj tata nešto zabrljao u prošlosti, tako nešto, mora da je nešto muljao. Da, mulje u prošlosti. Da je nešto, da, tako nešto. Ima puno iz devojke iz grupe Hurricane i Edita i par tih nekih ljudi koji su nam ovako bliski, sa kojima se i družimo i to isto i sfere influencinga i drugari sa TikToka, što se kaže, stvarno negde pomogli su, da. Deluje da će biti dobro. Da. A jeste primetili da li ima sujete na estradi, to jest na javnoj sceni? Ja nekako se nikad ne okrećem prema tome, uvek gledam više ovu bolju stranu. Iskreno, od toliko dobrih, ima sigurno, ali od toliko dobrih stvari, mislim da neko nema potrebe da gledamo ovo drugo. Znaš tako, kad voliš nešto što radiš i kad si baziran na to, negde je to najbitnije. Svako može da napreduje i svako treba da napreduje, ima gde da napreduje i onda tu nema nekog vremena sad da ti gledaš šta neko drugi radi, okej je da znaš informaciju, okej je zdrava konkurencija, sve to, ali sad nekog vremena to da komši crkne krava, što mi kažemo, mislim da za to danas i nema vremena mnogo, industrija je prebrza i ima mnogo da se radi, tako da, pa ja bih rekao mi nemamo nešto puno vremena sada. Da li imate neki porok? Porok, ajde sad, vežbanje bukvalno. Ja sam isto hteo da kažem. Ja mislim da mi 6 puta nedeljno treniramo i ne odustajemo već godinama.
Ja sam se u poslednje vreme priključio. Ja sam se priključio, to ti je sa njima, oni su stvarno jako disciplinovani po tom pitanju, ja se trudim da ih pratim, ali je to ono poluradno vreme. Odeš, pa se istežeš, pa se zagrevaš, pa full vežbe 2 sata, pa se opet istežeš, baš ono do kraja profi, tako da tako da radno vreme. Malo preterujem u tome. Da, i na kraju ispadne svakodnevnog vremena 3 sata se odvoji. I sad ono, 6 puta nedeljno, puta 3. Da, da, to jeste obaveza. Mislim, kad nam krenemo sad ove obaveze malo više, oko svega ovoga, vjerojatno nećemo imati vremena toliko. Nemo, u petu stajemo. Manje si spava. Da, manje si spava. I spavanje isto, da. Meni to je isto poruk. Ja volim da spavam, znači do 12, dobro i vist. Jo, teško se ustaje. Jao. Pa kako ćeš sada? Malo si spava, nemaš vremena za trening. Uklopit ćemo nekako. Da. Dobro, dobro. Organizacija i to je to. Da. Imam rešenje, napravite teretanu pored studija ili u studiju. Spojite lepo i korisno. Da, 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 da. Da. I o tome smo razmišljali. Imamo planovi na tu temu. Da, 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 da. Polako. Znaš, ono imam kao... Ono priča, imam tri potkovice, fali mi još jedan i konjika. Mnogi kažu da influenceri i poznate ličnosti žive taj neki život na društvenim mrežama koji inače nije realan i ne predstavlja se tako kako jeste. Kakav je vaš komentar po tom pitanju? Da li je sve ono kod poznatih i ljudi koji su popularni na mrežama, sve onako kako tu vidimo? Moj život nije realan, ni onako kao na Instagramu, odmah ti kažu. Pa nije, to je neka platforma koja su ljudi navikli da stavljaju sve dobre stvari. Ja prvi stavljam dobre stvari, ne loše, otko znam, bar verovatno idem po toj nekoj pozitivnoj strani. Pa kao stavljam, da, postavljam to sve, ali naravno da nije. Mislim, ja kad izbacim sliku sa putovanja... Stvarno sam tad na putovanju, ali ja, to što ja izbacujem nakon 2 mjeseca tu sliku, to je moj problem kao. Da, ali svakako to je neki, da kažemo, idealan život na Instagramu. I sad kad se probudiš ujutru, kad scrolluješ Instagram, vidiš nekako idealan život, na neki način nije dobro da non-stop se gleda taj Instagram i tako dalje, ali dobro, niko neće se ni sad ono, da izbacim Instagramu nešto što nije lepo. Tako da, ali ne mogu kažem da je lažan život u smislu, kao što on rekao da je bio na putovanju, stvarno je bio ni ono Photoshop kao palma iza. Da, prirodno je nekako da ljudi na Instagram kače stvari koje su lepe i da svako ima nekako želju da se pokaže i da se prezentuje svet u nekom, jel te, lepom svetlu, a ne u nekom lošem. Tako da je to negde prirodno, ali postoji izvesna opasnost da kada gledaš da im su svi životi tako lepi i savršeni, da onda malo to može da napravi neke psihološke ove probleme, ali treba o tome pričati i... Ali opet da se nadovežem, pošto smo stalno ja isto, ono, putovali smo dosta i živjeli smo preko, eto, do 18. do 25. možda. I eto, mogu stvarno da kažem, sam imao stvarno lep neko život, posebno kad sam bio tamo, neko nisam razmišljao ni o čemu, radili smo dobar posao, u smislu modelinga tada, i stvarno mi je bio život dobar, ne mogu sad da kažem da mi nije bio dobar. Da, nije bio... Primara, mi smo sa Instagramom krenuli pre 2 godina. Pa da, pre par godina, mi se tad nismo toliko nešto nije bili aktivni na Instagramu, tako da mi smo stvarno imali neko, eto, taj neki lifestyle. Ja bih isto rekao da su oni baš stvarno živjeli tu vrstu života i taj content koji su oni plasirali, koji sad plasiraju na društvenim mrežama je stvarno real. Jeste, zaista, zato što ja gledam i kad oni pričaju te dogodovštine sa svojih putovanja dugogodišnjih, to zaista jeste to. To jesu ta mesta, to jesu te priče, to jesu, ne znam, te hrane, ta pića, ti izlasi. To je stvarno ono, stvarno je real. Možemo li sad mi da čujemo neku dogodovštinu zanimljivu i smešnu? Sad se treba setiti bukvalno svega, ali na primjer... Jo, bilo je mnogo. Možda kad smo prvi put otišli u Meksiko, pa to je nečuveni povratak. Ne. Bolje je povratak iz Meksika. Je li povratak ili... To ne znaš šta god. Može. Da, ali možeš... Ali ovo nije baš vezano za zemlju. Ajde, za povratak, a? Da. Ali nije baš vezano za zemlju, ne znam. Vraćali se kući na aerodromu bili i sad neka gospođa dolazi mi da je pitamo za gate neki. I ja kako sam krenuo da je pitam za gate, u tom trenutku meni izleti. Da kažem, pivačka izleti i kreće da leti i sad ono sporo leti kao da... Slomoši mi ovako, svi gledamo, gleda i ona i pada i ovdje. I sad niko ništa ne priča, misli kao ćutimo i jednom kreći smeh. Tako i ona se djevojka brišao. To je bio neki povratak, kad smo išli... Ja nisam mislio da to će ispričati, ja sam mislio za ona, za... On je mislio za povratak za filmski, iz Meksika. Za filmski ulazak u avion. Ali neka bolje... Aha, bolje, dobro, to je malo bilo onako... To je zbiljnije bilo, da, bolje bilo ono zbiljnije. Za... Možda kad smo... Market.
Da, za Marka kad smo ušli u Meksiku tamo u neki ovaj tržni centar i sad nismo znali španski, tamo ne pričaju engleski i to. I mi kao kako dobijemo piletinu, da mi svinjetinu, pričamo kao chicken, niko ne zna šta je, mi chicken, ma niko nema pojma. I ja ono već dovde mi došao i ja uzeo, pokazao ovako, a brat se spustio dole i kao pokazao svinju. Kao, da, ja kažem ne kao svinja, ja kao grok ćemo, on pokazao ovako, ljudi nas gledaju da smo normalni. Ali su skapirali ovo. Ali ste uspeli da kupili? Jesu. Zato što se nije razlikovalo, uopšte nije kod nas kad ono vidimo belo meso je kao upakovano, nego izgleda kao sedem leveno izgleda. I pileće i ovo, onda ne možeš da izvališ, uopšte nije kao kod nas. To je bilo, znači to je prvih mjesec dana dobrih je bio pakao, a posle smo morali mi da učimo španski tamo i eto, igram slučaj smo tako i naučili španski. Pošto smo živjeli, mislim dva puta smo bili, živjeli smo leto, šest mjeseci. Za malo mjeseci. Da se zovemo španskom, Hermanos. Da, imali smo. Zovemo, dobro da nismo. Ne znam kako se tebi čini, Hermanos. Bolje je ovo. A, eto, i mi smo na kraju shvatili. Recite mi, da li ste možda imali situaciju da neke obožavateljke da vam često pišu, da ne odustaju od vas, da žele da vas upoznaju, da vam kucaju na vrata? Da li ste imali takve neke situacije? Pa ja sam imao. Imali smo. Nama su gađali ovaj, prozor sa kamenjem. Neke devojke su gađale ovaj, u toku noći, ali nisu razbili, su gađali da nam zovu. Sljedeći put treba uzme neko malo veće kamenje. Da, bukvalo. Ove, i na snegu su nam pisali isto na ispred prozora. E da, to je baš bilo lepo. Ispred prozora je pao sneg prvi i onda su dole ne znam napisali Stanko, Stano je srce kao i to je baš bilo simpatično. Pa su se javile? Pa samo su posle. Samo su posle tako da poruku na taj način. Ali ne znam koji da. Ali ima na Instagramu to ima. Ima javljanja, ali eto ja uvek lepo odgovorim. Svima odgovarate? Pa dobro, ne baš svima, vjerojatno, iskreno ne stižem sad nešto u posljednje vrijeme koliko se bavim, ali kad mogu odgovorim. Pogleda ono ako scrolluje pa vidi šta mu se sviđa. Fotografiju. Da li biste ušli u vezu sa nekim koga upoznate preko društvenih mreža? Da ga ne poznajete uživo, nego ste se upoznali na društvenim mrežama? Šta ja mislite? Ja sam bio. I to je tek bila priča preko... Devojka jedna iz inostranstva je bila u Srbiji, igrala je tenis ovde i prolazila je taksijem. Ja sam nešto bio tu, nešto napolju, nemam pojma, i ona me, ja ne znam kako ona živi tu u blizini, nešto pored, je došla da živi na nekog mjeseca igra tenis ovde. I ona me je našla na Instagramu i pisala mi, ja to prvo nisam video, i onda sam kao video i kao ulazim i vidim ono, azijsko porekla je bila. I vidim kao, piše tu i ja kao, ajde odgovorim, i ja kao, čao, sve na engleskom, kao. Ja me, gdje si kao u Beogradu? Ja kažem, dobro, ali si se upoznao posle s njom. Pa da, si se upoznao, ali eto, bili smo u vezi, bili smo 5 mjeseci u vezi. Tako da, ja sam imao taj slučaj. Instagram može da isprovocira, to je okej da Instagram isprovocira, ali nekako dok ti ne upoznaš nekoga, dok ne vidiš s kim ćeš biti, kako taj neko izgleda, ovaj, kako se ponaša, kakav mu je karakter, to mislim da nekako ne, ipak na kraju presudi, ali ne, zašto svakali, da ne, za neki prvi kontakt naravno. Ali kao sad vide preko Instagrama i uleteli u onu vezu. Meni se to jedan put desio i to eto, bila veze. Mi smo se upoznali prvo malo. Uspjela je? Da, uspjela je. Pa u stvari nije uspjela. Na kraju. Nikad se ne zna, možda se pomirite. Prvi 5 mjeseci uspjela.